Ja sam Sneža Popović i ja sam vokal benda Vibrator Requires koji postoji već 3 godine. Mi se trenutno nalazimo u backstage-u. Danas je 30. decembar 2010. godine i mi pravimo našu promociju prvog debi albuma koji možete da kupite večeras premijerno i ne znam što još da kažem. Da, od dana kada smo počele do danas je bilo mnogo turbulencija i svega, ali eto uspjeli smo da sve ovo nekako zaokružimo. Sutra je i doček nove godine, pa nam je isto to jako bitno da u novu godinu uđemo s novim albumom, novim spotom i sa dobrim vibracijama i dobrom energijom. Ja sam Mihajlović Tamara, sviram gitaru i ušla sam u ovaj band pre godinu dana i jako sam zadovoljna. Druga svirka je bila Exit. Kasnije sam svirala i svirali smo i na Demo Festu i to je jedno nezaboravno iskustvo koje ću uvek pamtiti u životu. Evo sada smo ovde i izdali smo album, što je nešto predivno. I jednostavno za godinu dana se mnogo toga izdešavalo, što je jako lepo. Ja sam Sofija Ivanu, sviram bas. U bendu sam recimo od početka. Kada smo stali na noge i krenuli u ovu akciju, u našim životima se mnogo toga promenilo od samog tog početka. Saznali smo kao osobe i imamo mnogo iskustva vezano za komunikaciju sa ljudima. I uopšte obišli smo puno gradova i upoznali puno ljudi i to nam je mnogo pomoglo i u privatnim životima. Mislim da smo uspeli da izađemo iz ove neke, da kažem, učmalosti, ali nije lepa reč. I da smo uspeli da se probijemo i da nađemo neki svoj put i nadam se da će posle nas mnogi to Pančevo pokušati isto da učine. Ja sam Milena Rajić, ja sam najnoviji član i u ovom bandu sam nekih, recimo, pola godine i nije mi trebalo mnogo vremena da stvorim tu naviku, to jest da skontam, ljudi su stvarno super i to mi je pomoglo da se prilagodim. I ne znam, za sad mi je sve super i to je to, neka ostane na tome. Slušajte nas, CD-a!